I pa se ljudi opet u Mario King Gaming, danas ćemo da igramo One Shot, opet, tu su sa nama Nemanja i More. Ćao. Nemanja, ali ti s nama snimaš? Snimaš? Idemo u Arabiji. Čekaj da uzmem hit. Metal ima. Arabiji. On sam ukucu K i omg. Zato nemam za nijedan hit. Ljudi, malo pre bio lik 9 kit, 9, a ja se zajebam pa kažem 9 kita. Ste vi u Arabiju, jes? Idem ja kill. Arabija. Rabija. Hello, Nemanja. Opa, Mare, A ne možemo se bijemo mače. A kako ne može? Moramo da... dođite da vam pokažem to. Ja neću. Što? Popit ćeš se na nos ka stakleno gore. Neće moći niko da te skine. Ja sam se odavde popao na ovo stakleno. Ja sam se već popao... Opa, Marko! A ne, promašio sam te. Znači, samo da kažem, koji je 117 kap. Da. Ti da sam mislila da je bavat, šta je pripijel? Ti meni koji napaš? Pa me boli dupe, brak, idemo u FPS. Tiše, ujko, tiše. Snimam. Je tu s nama ovaj 9 kita, nije? 9 kitar. Nemoj da psuješ. A dobro što se nije nazvao 9 kitar. Čekaj, Nemanja, da te hitam. Čekaj, Nemanja, da te hitam. A joj, ne da te hitam, da te killam. Čekaj, Nemanja, da ti hitam. What the fuck? 9 kita. Ovo je čitarčina živa. Ma nije niko čitar. Ma ja sam tvrd. Čekaj, Nemanja, da te hitam. Čekaj, Nemanja. Eto znači kad sam... Čekaj da ti kitam. Kitaš me, a? Da, kako dan, već. Što su zonji opet. Ma sad čekaj, Hasan, ja tebe malo iskitam. Da ti kitam. Iskitam. Da te kita. Zašto bežeš? Ja ti targetujem zbog... Brate, jedno srce je. Ubio sam ga nekako, ne znam ja kako. Tri srca! Ja, Hasan! A ja sam ubio Hasana, bea, čabo. Znači on je Hasan Aurić, znaš. Aurić. Baba! Bomba! Bomba! Aske, se sjećaš? A gledaj kao mi Nemanja skočio s ostrva. Ja sam mi se sjećala ono kad smo bili na ekskurzijama, bomba! Bomba! Presila se i bomba! A šta je sad? Skočio s ostrva, čovjek. A čoveči, znači ljudi, nas trčimo 2 kruga oko škola zato što neki majmuni trčali tamo gdje ne treba uz ogradu, oni trčali i kosili ceo put, brate. Pola puta kosili ga. Ja, treba se trčiti oko cijelu školu. Da, 2 kruga, znaš koliko nemamo u školu. Skoro ko sportski ceo. Upetam, brate, ali... A stani, Marko! Znao da ti pogodim sad. A ima malo srca. A ja imam malo srca. Ovo ime spašava lika. A da, neće koji naprižeš to. Taman lepo da pobedim jednom bar. Uje! 9 kita! Ode, 9 kita. Eto, 2 kila. Evo Marko koji naperi. Sinovi moji! Ajde,
nemoj ja budiš prvi, aj budi drugi. Moraš. Ti zadnji. Stani Marko, FTV. Ja sam Marko. Haske, dođi malo da te kitam. Ljudi, ja ću steti na vitrbosu. Šta? Hoćete da snimamo na vitrbosu proživljavanje? Da, hoćete, ali ako ti nećeš, ja idem sam da snimam sa Hasanovićem. Ili sam. Ja neću sad, začekaj završim. Neven, izvolim telefon, izvinjavam se. Meni mu izveo telefon. Majke, Pa brate, mi svi redom se bijamo. Ne, skočio s ostrova. Nemanja, još jednog da ubiješ, pobedio si. Evo te Mari. Više ujko. Snimam ujko, za ovo ti kažem. Pobedo! Ja idem na vitrboz da rekordam. Ajde, zaustavimo klip. I ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sledećoj.